Dobro, dakle, znate, kad je nekome rođendan, onda to ne može bez muzike da prođe. Ne može, ne može, ne može i onda, naravno, ko je sad ovde? A na evropskom nivou se ovako, stremimo ka Evropi, je li tako? Tako je. Tako je. Tako je? Naravno. Ja želim konsenzus u ovoj. Najbitniji konsenzus. Euroband, ajde da skratimo priču. Ne. Je Feki, Mirko i Fero i to je ta, kako vi rekao ste, okosnica benda. I ja predlažem da se odmah upoznamo, može? Može. Ajmo ovako. Broj 6. Loših sećanja, da li da ostanem ili da nestanem. A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina, kad smo prošli ove dane ljubavi. A ne znaš ti, još manje ja, sad svi znaju istina, da nikad nismo jedno drugom trebali. Da bar ponekad lepo bilo je. Da li da te pozovem, da ti kažem sve, ili da nastavim gde vreme stalo je. Još jedan težak dan, ali ja smejem se. Tu granica besa i kajanja, gde sad da pobegnem od loših sećanja, da li da ostanem ili da nestanem. A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina, kad smo prošli ove dane ljubavi. Ne znaš ti, još manje ja, sad svi znaju istina, da nikad nismo jedno drugom trebali. Al seti se, da bar ponekad lepo bilo je. A ne znaš ti, još manje ja, neki kažu sudbina, kad smo prošli ove dane ljubavi. Ne znaš ti, još manje ja, sad svi znaju istina, da nikad nismo jedno drugom trebali. Al seti se, da bar ponekad lepo bilo je. Moram da vas pohvalim, danas je u ovo vreme moderno, da se malo ozbiljimo, jednako važna muzika, jednako važno i ko stoji za te muzike, ko to svira i kako svira, ali i ovo, brate, ova vrsta prezentacije, da. Ali pre nego što bilo šta krenemo u priču, ajde da čujemo ko se to nama javlja u ovom trenutku. Izvolite, halo! Alo, dobar dan! Dobar dan! Gospodin Neša, htio sam vam čestitati rođendan i da vam puno poželim zdravlje i veselja i dugo godine da živite. Može to, to za dugo godine, slažem se. Stevan Nedeljković iz Resnika i pošto je Trump pobedio, neka vam i Srbiji krene kao što i vama krene takav ovaj dan.
A ste vi ubeđeni baš da će ovaj taj Trump da nam bude baš ovako... Pa na moment! Hoće. Mali cena, evo je gospodine što. Hvala puno, pozdrav resničankama. Pozdrav resničankama. Resničanima. Ali više resničankama. Zašto? Pridružujemo se. Kad je nekom rođendan, može neke skrivene želje da... Ti danas ne odgovaraš za ništa i možda kažeš šta... Ma jok, potpuno, ja sam sada... I ništa nemoj da radiš, ceo dan da te služe. Kako bi to bilo? A misli da je to lepo? Pa, kad za rođendan tako ide, ja kad imam rođendan, ne mrdam se. Fali mi nekoliko stvari za to. Fali mi topao bazen i džakuzi pored. Pa ta, ne mogu ja sada tu da... Gde da me služe? Nešto, Trump je pobedio... Na klupi ispred zgrade, šta, ne razumijem. Trump je pobedio, čuli smo, sad je glavna tema, on... 32 stepena. Mogli bi da se povežemo i s njim, pa eto iđe kuzi. Ajmo sad malo pričamo o Eurobandu, momci, ajmo da se oni koji ne znaju dobro da se podsete, je nastao... Nastao 2002. godine, kao tročlani sastav u kome egzistira i dan danas, evo tu je okosnica benda, s moje leve strane Fero, pozicija gitara, sa desne strane Fek i pozicija klavijatura, moja malenkost, vokal, vršilac dužnosti... Pa nisi baš i malenkost kad pogledaš. Ima ga. Imate. Ima, da. Mirko, vokal, da ga dopunim. Ja sam Mirko, mi se s tobom poznajemo već nekoliko godina, upravo smo videli spot prvi, naš prvenac. Tako je, tako je počelo družine. Tako je počelo sve, kod tebe. Pod nazivom Ne znaš ti, a u toku emisije imaće prilike gledalci da vide još... Imaće prilike da saznaju. Imaćete prilike da saznate i zašto smo se, baš koji je povod današnjeg druženja, ali nešto malo kasnije o svemu tome. Ajde sad malo da pričamo o tim nekim stvarima koje nužno pravi. Pre svega više ne postoje ono klasično izdavanje albuma, nekad je to u moje neko vreme bavljanje muzikom jeste bilo to. Kruna svega nekog rada i veliki trijumf je bio, lični trijumf je bio da dobiješ ploču. Na početku su to bile single pločice, one male sa dve pesme, a poslije toga kad su se pravile one velike, to je bilo to. Jednostavno, neki 4-5 pesama s jedne strane, 4-5 pesama s druge strane i onda si ti mogao to da izdaš i od toga nešto malo i da zaradiš. Tako je. Danas? Danas toga nažalost nema, diskografija je u totalnoj dubiozi, ali za to, što kažem, nismo krivi ni vi ni mi, to je jednostavno vreme nametnulo svoje neke tokove, a opet s druge strane, bendovima je danas dozvoljeno i pevačima da snimaju po jedan single, pa nekada je trebalo 10 pesama da se objavi ploča danas, svaki single, pa promocija, pa... Kad je neko klavijaturista, kad su klavijature zadatak, onda to pretpostavlja nije samo ta svirka koja se tiče klavijature, nego tu su neki programi u pitanju koji možda se bave i nekim ritam sekcijama i... Pa naravno, to je prvenstveno priprema same klavijature. Pojasni nam malo ulogu tvoju, naše neko vreme, ajde to neko tamo pradavno vreme, onaj što svira orgulje, brat, i ništa drugo nije svira. Svira, brat, ili klavir se manje koristi, ali nema veze, znači orgulje ili onaj električni klavir, sećate se? Da, kako ne. Rhodes, kako se već zove. I to je, danas je to, pojasni malo. To je totalno drugačije. Sad, na primjer, učimo neku pesmu novu, pored tog klavira, ima tu i bubnjeva, ima tu bas gitare. Sve ja to moram, na primjer, da napravim ritam, da snimim bas. Da programiraš dubnjeva. Da programiram, da napravim boju, da to zvuči, da bude kao jedan paket. Opet da ne bude kao da se pušta matrica, skroz original, ali da bude kao da bend svira. I sad ja moram nešto te pitam u ime svih onih kojima to možda nije jasno. Na živim svirkama, u jednom trenutku, recimo, pevač ovaj ovde, krene da priča s publikom ili da nešto prolongira, matrica ide... Ne, upravo to vam kažem, nema matrice. Nema tu matrice. Nema matrice. Kako to funkcioniše? Pa lepo, kao ceo bend. Znači ide to tako... Znači levo ruko se zadaje, recimo, harmonija. Dobro. Desno ruko svira kao... I ti sad čekaš da on kaže, ajte vi... Ako treba i tri dana. Ako i dva. Kod matrice to nema, matrica ovde i gotovo si. Gitarista njemu je lako, da. Uzmeš gitaru, sviraš i gotovo. Da li je tebi ugrožena egzistencija danas u ovo vreme, kada su ovi ovde manijaci, vidiš kako on gleda, on sve može da zameni? Ne, mislim... Ali može! Pa može, generalno da, ali mislim da gitare nisu ugrožene. Mislim da gitara je još uvek gitara. A bubnjari? Pa nisu ni oni, nisu ni bubnjari, ni basisti, samo što, evo, igrom slučaja je ovako. Ajde, ekonomski da posmatramo doživljenje. To je opet neka druga priča. Vas je trojica, nekad je bilo po 17 članova benda. Ekonomska opravdanost u svakom slučaju, da. Znači, za tri čoveka, kao i svi što znamo,
novac presudan, presudni moment u svemu, lakše je podijeliti na 3 nego na 13, je li tako? Mnogo lakše. Neću sad da vas pitam da ti imaš najviše, da ti nema. Pa dobro. Sad ću dobro. Ja sam generalni. Kako kad? Neću dan svaki dan. Direktore, tu nema povratka, da. Nema povratka. Kad pitaju kako je ko prošao, njega kaže, kako ko? Zaboravi da izvadi bakšiš iz džepa ili iz košulje, pa onda. Kaže, kako ste prošli, kako ko? Jao, ima tu jedna priča, ali neću sad da kažemo, nećemo danas imenima da baratamo, ali ima jedan pevač koji je, derili su sve zajedno na svadbama i lepi, oni dobiju to na čelo, brate, to je ja. Da, pa to. Čelo ovako tu, a on je imao ideju, otprilike nešto ovako. U jednom trenutku ovako uzme i ovako, kao da prođe kroz kosu i onda ode turi pozadi u košulju. A ovi ga gledaju, nas je našao i onda kad se otiša dele bakšiša, on da vadi tamo neko crkvicu, kaže skini košulju da sam. To vi niste, da. Vi niste format takav, nego nešto potpuno drugačije. Tu, kad smo rekli nema povratka, nešto malo slučajno, rekoh nešto malo namjerno, pretpostavljam da neko sada želi da se javi. Peđa iz Banja Luke, izvolite, Peđa, što vi kažete gospodina Trumpa? Pa ništa posebno, ako on uspije da bude omekšan od gospođe Melanije, Slovenija, pa možda nama bude i lakše. To treba Zmagu pitat, Nešo. Bilo ja znam iz iskustva, te Slovenke nisu baš ovako naivne u tom smislu. Bitno je da su dobile cipele od Beme Banja Lučke i da je onaj tehnički direktor dobio neke poene tu, a vama sretan rođendan. Šta ću reći, Libero Marconi, onaj, sa Dorčola, Defedenu Nešo, naše otvalo zelenilo. To su neki izlomljeni njegovi stihovi. I eto, rođendan, to te mlade dječake, nemam šta pitati i za početak to je to. Za početak to je to, a za kraj ovog našeg današnjeg ćaskanja ja vam poklanjam pesmu koju danas inače promovišemo, to je Nema povratka, znate. Aha, bio sam ja u Banji, Mlječanica, 15 dana, ipak sam se vratio, ali opet hvala, da. Pa normalno, ima povratka. Možda je to moja autobiografska. Nema povratka u Banji sad, dobro. To je to, Nešo, pozdravljam i prijatno, rođendan je u pitanju bio, da vidim. Tako je, rođendan pa ste fini, da nećete mnogo da ovako... Nemam pametno šta pitati, izborit, pa onda neki drugi put kada budu drugi. Tako je, tako je, hvala puno na tome, ide pesma i za vas i za sve nas. I gdje god da ste u ovom trenutku, gledamo se od Australije do eto, dokle god hoćete, u krug. U krug oko planeta. Za Banja Luku, za gledalca. I ovdje poruka Amerikancima, e sad više nema povratka. Dakle, broj 7. Samo tvoj, za uvek. Ako se nadao da njeno će ime kroz noć da me prati, o da, pao sam. Izgubio sam te, bila si mi sve. Moram sada dalje bez tebe. Nema povratka, za sve je kasno, sad nema kajanja. Sve mi je jasno, kad ljubav pogasiš, postaješ običani. Nema povratka, za sve je kasno, sad nema kajanja. Sve mi je jasno, kad ljubav pogasiš, postaješ običani. Sad idem bilo kud.
možda volite. Ja nisam ko drugi i ne mogu stati, to znaš, takav sam. Odlazim sad, a ti novu ljubav pronaći ćeš lako za čas. Osjećam. Izgubio sam te, bila si mi sve, moram sada dalje bez tebe. Nema povratka, za sve je kasno, sad nema kajanja, sve mi je jasno, kad ljubav pogasiš, ostaješ običan ilud. Nema povratka, za sve je kasno, sad nema kajanja, sve mi je jasno, kad ljubav pogasiš, postaješ običan ilud. Sad idem bilo kud. Eurobend je tu sa nama. Od nagrada koje smo osvojili na festivalu možemo da se pohvaliti sa pod jedan, pop band godine 2013. pop band godine 2014. najbolji klubski band 2016. O tome ćemo sad malo pričamo, o tome šta da to znači klubski band. Kraljevski muzički festivali, to je tu bilo. I sada čujemo prvo šta znači i kako sebe kategorišite. Kakav ste vi to band? Šta to znači klubski band? Pa klubski band, band koji je verziran za muziku po klubovima, po splavovima, po diskotekama. Mi smo dobili nagradu za najbolji klubski bend, ali naravno mi radimo sve vrste veselja, proslava, svatova, krštenja, nema. Šta god treba. Šta je? Šta god treba. Šta god treba, tako je. Osim sahrana, što kaže orkestar za svatbe i sahrane. Brega ima i to. Ima. Brega je jedan i jedinstven. Je tako. Dobro, ja predlažem da ovo naše vreme koje je predviđeno za ovo današnje druženje, nekih pola sata tu gore, dole, plus 2-3 minuta, ovamo i onamo, iskoristimo da što više tih pesama vaših koje su zaista ovako vrlo pitke i opuštajuće, ja to moram da kažem. Da su naše, pre svega, to ono što mogu da konstatujem, put do onih koji to konzumiraju. Ko konzumira, ko vam je publika? Pa ja mislim da je naša ciljna grupa pretežno omladina, ljudi od 15, da ne kažem nešto možda niže, pa do 50 godina. To je neki pitki pop, pomešan ili protka nekim segmentima malo sa koketira i sa narodnom muzikom. Eto, neka naša treća pesma ili treći spot je u nekom polunarodnjačkom fazonu. To je? To će biti pesma Ni ludni budala. Aha. Treća, dok ovu koju smo čuli Nema povratka, naša najnovija je potpuni pop. Ova što je malo prekošta. I sada ćemo odmah da slušamo i tu pesmu Ni ludni budala broj 8. Da bismo se posle posvetili jednom fenomenu kad ste vi u pitanju, a to ćete čuti posle ove pesme. Dakle, sada Ni ludni budala u jednom malo drugačijem fazonu. Čini da sam mlad, mlad i naivan. Ti možda misliš da sam lud, što ništa ne pitam. Nažalost, rekli su mi sve što nisam želeo. Znam šta mi radiš, nevero. Kad ljuto piće popijem, kad još je lakše sećanja da me uhvate da me zgaze. Sad kad mi trebaš najjače, baš sad te nema, srce će kući bez problema. Priča se da si zavolela ko zna koga, povlačim se tu i ne idem ispod toga. Ako i oprostim, ko će mi reći hvala, volim te, ali nisam lud, niti budala. Priča se da si zavolela ko zna koga,
povlačim se tu i ne idem ispod toga. Ako i oprostim, to će mi reći hvala. Volim te, al nisam lud, niti budala. Jer volim te, al nisam lud, niti budala. Možda se čini da sam ja sa drugim pošla, nikad te nisam lagala. Bila loša, nažalost, rekli su mi sve što nisam želela, znam da ti nisam jedina. Kad ljudo piće popijem, tad još je lakše sećanja da me uhvate i da me zgaze. Sad kad mi trebaš najjače, baš sad te nema, srce će pući bez problema. Priča se da si zavoleo ko zna koga, povlačim crtu i ne idem ispod toga. Ako i oprostim, to će mi reći hvala. Volim te, ali nisam luda, ni budala. Časem da si zavoleo ko zna koga, povlačim crtu i ne idem ispod toga. Ako i oprostim, to će mi reći hvala. Volim te, ali nisam luda, ni budala. Časem da si zavoleo ko zna koga, povlačim crtu i ne idem ispod toga. Ako i oprostim, ko će mi reći hvala. Volim te, al nisam luda, ni budala. Jer volim te, al nisam luda, ni budala. Dosta bilo, jel? Ja se mislili da je to nešto u spotu, pa ne, ovdje... Laj! Dobar ti ovaj mali, nije mnogo star. Mali je, nije... Stereo. To su sve donacije, velo, dragi naši prijatelji... Mali, al čupa. Ono što ste raspoložili. I jedna informacija kad je bend u pitanju, Euroband u pitanju. Euroband, to da zapamtite. E, vidite kako lepo sviraju momci i sve sviraju, što god vam pada na pamet. E, sad ovako, a ono što vam ne pada na pamet, a što ja znam, jeste da oni to sve isto rade, ali koristeći jedan jezik slovački. Slovački. E sad, naravno, pitanje je postavljeno. Šta, kako, zašto? Evo, ja ću vam to objasniti na brzinu. Naime, Euroband sačinjavaju, kao što sam već predstavio, dva momka, čisti Slovaci iz sela Selenča, pored Bača, opština Bač, Bačka Palanka ili kako da vam kažem. Poznati po kulenu. Momci, nemojte... Ne mogu... Ne. Pancir za nešto. Dakle, kulen. Je ljut? Kako ima? Kakao želite? Pikanta. Ne, mora da bude ljut. Pikanta. Meni kako vidi njega sad... Mora da bude ljutskast. Mislim ljutskast. Kad kaže ljutskast, mislim ljut. Kad kaže ljut, mislim mnogo ljut. Dobro. To ima je i kulen. Ima i takih. Znači, ima, ima. Poznat. Čekaj, stani. Da bi čovjek pričao kulen. Ima i pikantnih, ima i mnogo ljutih. Sve zavisi. Zdravo meso. Najzdravije. Pazi se šta se tura unutra. Svinjsko najzdravije. Svinjsko najzdravije. Kaže jedan kasapin, kad smo polemisali oko toga zdravlje, ono, da li ulje, da li mast, znate tu priču? Da. I on ovako gleda i kaže, pa si ti teka čuo da je svinja dobila infarkt? Pa ja kažem, pa nisam. Mislim, svinja. Ima, ako mislim, ono praseće. Kao životinje. Kao životinje, to. Kao životinje. Nastavite. Poznat, kolega, nastavite. Poznat po dobrom kulenu. Dobro. Lepim ženama. Opet on. Lepim ženama. Alo, prijatelju. I dobrim muzičarima. Nemerač. Eto. Nemerač. Dakle, i onda na slovačkom, kako to se... Na slovačkom, ja sam opet dete mešanog braka, meni je majka Slovakinja i ono što... Da li oni mogu da se pohvali da ste praktično vi jedan slovački bend? Ne. Slovaci. Evropski. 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 Zato EU. Zato EU. Pored engleskog, slovačkog, ruskog i nemačkog, znači, malo li je. Što tebe gleda?
On je rođen, ja govorim nemački, rođen sam u Nemačkoj, moji su živjeli pre tamo. Perfektno, govori nemački i peva nemački, može kako, kako već. Ne baš perfektno, ali... Dobro je. Ali nekako mi se čini koliko je taj nemački pogodan, prigodan kad su neke ljubavne varijante u pitanju, kad su dvoje sami u parku, mjesec, tu nema, tu nemam iskustva. Kako on kaže? Ih, ih libe, dih, dođi, dođi da ti napišem stih. Tako nekako. Ali kaže, ih libe, dih, nema to. To su prošle vremena. To su prošle vremena. Pluskom, perfekt. Momci, mnogo mi je drago bilo da smo se ovako lepo družili i nadam se da ćemo to da ponovimo uskoro, kada bude i koji po redu spot? Peti. U pripremi je peti single, peta ekranizacija. Upravo, ako gledamo tako, mi imamo već peti, ali smo gosti sa našim dragim kolegama Nedom Ukraden i Dejanom Matićem na jednom spotu. Kao prateći band. Apropo ovoga, najbolji klubski... Hvalite ili se žalite? Hvalimo se. Apsolutno se hvalimo. Apropo ovoga, najbolji klubski band, najbolji band ove godine, one godine, prepoznali su, pozvali nas, gostovali smo, sarađujemo. Nema, nema sreće, nema se zove. Tako je. Nekako, ako si primetio, naše sve pesme nose naziv Ne znaš ti, nema povratka, ni lud, ni budala ne plači. I onda kod Nede i Matića snimimo Nema, nema, sreće nema. Kukulele. Obećavamo peti... da peta neće imati takav naziv. Ajmo sad nešto sa da. Da razbije neki malo. Da. Da. Nešto sa da. Trebalo. Tako je. Dobri smo momci, ali nešto nam ne ide. Evo ruka, vidimo se uskoro. Ja izvinjam se, samo ti si ovako kruna. Još ovde... jednom čestitke za rođendan, Kulen stiže. Ali to nećete da vidite. Obećali. Šalim se. Ja se samo šalim, neka mi bude oprošteno. U svakoj šali ima malo šale. Kako samo da ti kažem nešto, Kulen bez dobre lepinje je vara ne ide. Isto ljudska su to. Pa mi nešto, slažim se. Kažu da Slovaci prave taj Slovakinje. To... Šalim se! Ne znam. To sam, to sam mislio. Tu lepinju najbolje. I sada ćemo da gledamo i da slušamo i ovu četvrtu pesmu koju smo danas predvidili da vam predstavimo. Ona se zove Ne plači. A kako da ne plači kad je pričao o Kulenu, o lepim ženama, o... i vino neko je da ima tamo neko. A vino si ti spominju, ja sam spominju dobre muzičare. Okay. Hvala vam, momci, vidimo se. Hvala tebi. Hvala. Noćas kad padne mrak na stari krov i zaspiš ti i srce slomljeno, ta noć ti neće biti laka jer si volela ludaka koji tera sve po svom. Precrtaj moje ime ljubavi, sve moje spali i zaboravi. Ko ljubav ubije bez stida, više ne veruj mu nikad, njega nemoj, moj ti, sad jesmo i nismo. A jedno bili smo. Ne plači, bit će ovo dobra godina. Onda kad srce si uplovila, al kako za koga, jer tako mi Boga, meni bit će najgora. Ne plači, bit će ovo dobra godina. Ljubiš me, aj si u stvari dobila. Ja živim bez volje i ne znam za bolje. Bolje si zaslužila, a ja ću kako znam. Ne traži izgovor za oproštaj, kad iz daleka vidiš da je kraj. Jer ja sam bolji kad me nema, nosim koper pun problema koje ne leči, zagrljaj. Precrtaj moje ime ljubavi, sve moje spali i zaboravi. Ko ljubav ubije bez stida, više ne veruj mu nikad, njega nemoj, moj ti, sad jesmo i nismo, a jedno bili smo. Ne plači, bit će ovo dobra godina. Onda kad srce si uplovila, al kako za koga, jer tako mi Boga, meni bit će najgora. Ne plači, bit će ovo dobra godina.
gubiš me, ali si u stvari dobila. Ja živim bez volje i ne znam za bolje, ti bolje si zaslužila, a ja ću kako znam. Al kako za koga, jer tako mi Boga, meni bit će najgora. Ne plači, bit će ovo dobra godina, gubiš me, ali si u stvari dobila. Ja živim bez volje i ne znam za bolje, ti bolje si zaslužila, a ja ću kako znam. Ako gledate hokej, onda znate što znači leteća izmena. Ako gledate ovu emisiju, također imamo tih letećih izmena, a nemamo palice za hokej, ali zato imamo Minu Todorović. Dobar dan, Mina, kako ste vi meni? Dobar dan, hvala. I vi se ne bavite muzikom, vi se ne bavite izborima u Americi. Ne, ne bavim se, mada muziku volim jako, ali ne bavim se. A u Americi volite, ne volite? Pa ne volim, sve jedno mi je, stvarno. Pa kako može da, šalim se. Stvarno mi je sve jedno. Zato... Dotakli su vas te informacije malo? Pa ne, naravno da znam ko je pobedio i tako, ali između dva zla ne znate ko je gore. Da znate da ste tu negde u pravu, ali vidjet ćemo. Kažu sada da je ova neka varijanta. Malo pričam onome što je danas baš najaktuelnije, što drma planetu Zemlju, pa kažem, ajde, ako to tako, onda da i mi malo pažnje posvetimo tome. Jovana, ćao. Listić, Porta Libris je tu. Neko će mi reći, Nenade, ti mora da imaš neki tajni deal sa tom kućom. Nemam nikakav, verujte mi, nikakav, osim što naši gledalci ponekad profitiraju i dobiju nekada neku dobru knjigu i pričamo o nečemu o čemu se manje govori. Idemo putem koji se ređe, kako neki reče, jedan amater pisac, je li tako? Neki. Neki. Pa neka, hoću malo da ih edukujem, što je fan. Ajde ovako, i danas ćemo da budemo u tom duhu i u tom animu. Da, u temi knjige. Je tako? Ajde sad malo da čujem šta sve ima novo kod vas, a osim što ste nam doveli ovu divnu gospođu koja je ovde sada, danas sa nama će podeliti neke priče koje ne možemo tako često da čujemo kad su mediji. Pa jeste, mi smo sad završili Beogradski sajam i pričalo se puno o knjigama i ljudi su dolazili, kupovali, pribavili tu neku literaturu za, da kažem, ovaj zimski period. Međutim, nismo najviše ponosni što smo od ove godine izdavači domaćih pisaca. I to ne običnih, nego pravih pisaca fantastike koji nisu česti kod nas. I mislim da smo ih predstavili na dobar način. Oni su već negde imali tu neku promociju, druženje sa čitaocima, potpisivanje knjiga. Prosto su ušli u taj svet publike i ljudi su ih prepoznali, upoznali, kupili njihove naslove. I to je nešto što je zaista negde bio pomalo i eksperiment, ali eto, Porta Libris je u tome uspeo i zaista se osjećam sjajno, ja lično, u toj ekipi onako interesantnih, kreativnih ljudi koji stalno imaju neke neobične ideje, misli, možda i neka predskazanja. I u svemu tome zaista uživamo, a evo sad smo krenuli i u neki niz, da kažem, promocija, predstavljanja širom Srbije. Evo, Miloš Petković je upravo na jednoj tako maloj turneji u Novom Sadu i Beogradu, a započeli smo i novi konkurs Porta Librisov kojim tražimo nove pisce, dakle Vrata knjige 2017. I eto, nadamo se da ćemo ojačati naše redove pisaca sa još nekim onako interesantnom ličnošću, interesantnim autorom. A kad je reč baš o Mini Todorović, to je, da kažem, prvi put kod nas se pojavljuje fantastika koja je istovremeno i za mlađe i za starije. Mi smo imali tu situaciju da dođu roditelji pa kupuju neke knjige, posebno u žanru epske fantastike ili tih tema vampira. I onda ne daju deci da čitaju, ovi bi želeli. Ili, s druge strane, deca tajno čitaju, a ponekad tu ima sadržaja koje nisu prijemčivi i ima namenjeni. I mi smo razmišljali kako bi bilo dobro da se pojavi neka knjiga koja je zaista za celu porodicu. Ako svi vole fantastiku, pa zašto da ne? I mlađi, i stariji, da knjiga ide iz ruku i u ruku. I onda se pojavila Mina kao neki odgovor na tu našu želju. I da čujemo. Tu je cela trilogija. I da čujemo. Kako ste se vi pojavili u ovom svetu spisateljskom? Pa znate, pre 13 godina je prvi put objavljen Vir. Ovo je sad četvrto izdanje. Vir Svetova. Vir Svetova. Gamiž je pre 4, ovo je drugo izdanje, a Magmu je Porta Libris prvi put objavio i to je završena trilogija. Prosto su me pitali da li bih
prešla u njihovu izdavačku kuću, ja sam se vrlo obradovala zato što je dobra kuća i ima tu čitalačku publiku. Ja izvinjam, u redu je, neko želi da se uključi u ovaj program, a možda ćemo pokloniti neku knjigu, ali to nije mamac za vas da se javite zarad knjiga samo. Hajde da malo časkamo, da čujemo čemu ćete vi. Izvolite. Ano. Izvolite. Želela bih da vas pozdravim, Nešo, često se uključim i sada pozdravljam vaše dve gošće. Halo. Dobar slušamo dan, vas, ja čutim da biste vi pričali, izvolite. Često vam se javljam, znate o kome je reč. Pozdravljam ne znam, vaše... svega mi ne znam, kako se zovete? Gošće i hvala im što se bore za čitanje. Radila sam 40 godina u prosveti i znam šta znači knjiga. Aha. Zorica Simić. Zorice, ok, nego vi kasni tamo to zato što niste stišali televizor. Molim vas, stišite televizor da možemo lepo da pričamo. Stišite televizor. Ja to stalno ponavljam, ali me slabo slušaju moji gledalci. Naši može gledalci. Su uzbuđeni kad se javim. Pa vrlo je moguće. Ajde, jeste stišali? Želela bih da kažem u vezi gospodina Trumpa. Ajde, recite nešto u vezi gospodina Trumpa. Pa znate šta, čerka kad je otišla u Ameriku, prve tri meseca je radila kod njega i kod Ivane, njegove bivše žene. Uh-huh. A naša jedna iz Neština, ako znate gde je Neštin, to je na granici sa Hrvatskom, je glavna kuvarica kod Trumpa. Pa da? Mislim da zbog toga on malo navija za nas. Zašto? Zapržila mu je čorbu lepo i... Pa izgleda. Gulaš... Hvala vam, eto, toliko. Hvala vama puno, znači naša kuvarica kuva za Trumpa. Pa neko šta, pa načo, eto, to je već plus za mene. To je tačno. Zato što se kod nas lepo jede. Ako njih se ne jede lepo, oni imaju one svoje burgere i šta ti ja znam i to je krati. Brza hrana. Kentucky Fried Chicken i šta ćeš više. Više su sarmice, više su, jer tako, kiseli kupus, slada kupus. Paprikaš. Pasulj, paprikaš i ostalo. Prebranac. Joj, prebranac. Joj, skrenuli smo s teme. To je jedna vrsta divne kuhinske fantastike. Jeste. A mi se vraćamo našoj mitskoj fantastici. Jeste epska fantastika, kako da. Ja, bre, ne mogu to? Mene je ovaj Petković zaradio. Zaveli su vas ovi naši ovi ljubitelji drugi. Slovenskih mitova i legendi. Jedno. Epska fantastika, ona jeste, to može da se kaže i mitska fantastika. Ima puno mitova, ima bajki, ima... Ali treba da bude i drugih stvari, zato što nema smisla ponavljati nešto što je već bilo, nego treba dodati sebe. Kako se to dogodilo da krenete baš u tom pravcu? Odmjeno pa to je ljubav prema bajkama. Prema, stvarno, od detinjstva pa velika ljubav prema bajkama. Pazite, bajke nisu neozbiljne uopšte. Ko kaže da one nas spremaju na život, one nas spremaju kako da se postavimo, šta je pravično, šta nije pravično. Uče nas da budemo ljudi. Uče nas da budemo surovi ljudi. Pa sad ne zavisi. Ajde, nađite mi jednu bajku u kojoj nije veštica pojela Ivicu ili ga bar nije gojila. Čekajte, da ga zakolje. Pričate o bajkama koje su napisane ljudske, narodne bajke. Narodne. Nemate tu da je veštica pojela ili... Ali htjela je. Pa imate, na primjer, baš čelika, niko nikog nije pojao, jeste napad, ali je... Borba i na kraju pravda. A onaj vuk što su ga rasporili, što je guto kamenje? To je napisao neko ko nije iz to jeste braća Grimm. Pa da, hoću da vam kažem da bajke jeste na vrlo surov način pripremaju djecu za život, jer poslije to se na neki drugačiji način događa u životu. Pa jeste. Šalim se malo, ali bajke umeju da budu poprilično... Pa umeju, samo što je to neki način koji je djeci dostupan i starijima. Ajde ovako. Mi ćemo da podelimo nekoliko knjiga. Kada neko dođe do knjige, fenomen čitanja, za razliku od onoga što gledamo u filmovima i tako da, tu su već ligovi određeni, onako kako ih izabra neki ko radi casting, odnosno reditelj, odnosno producent, ko zna ko. Ali kad uzmete knjigu u ruke, vi onda gledate svoj sobstveni film koji čak i vi ne možete više da režirate, vi ste tu postavili likove, a kako ću ja da ih doživim, kako ću ja da ih vidim, kako ću ja da sve to u svom mozgu napravim tu priču, to je moja lična stvar. Naravno. Toga ste svjesni. Da, to je divna stvar. Što svako ima svoj film u svojoj glavi. Kakav vi film imate? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Slavica iz Niša. Nisam vas zvala do sada, mada vas redovno gledam. Nekad u ovom terminu, a nekad vas gledam noću u onom repriznom.
kada ne mogu da stignem da gledam prepodne. Želim da vam čestitam rođendan, da vam kažem da ste jedna divna osoba. Toliko pozitivan, pravdoljubiv, način razmišljanja vaš mi se vrlo sviđa. Da sam ja vlasnik te televizije, mislim da vam je posao vrlo težak, ja bi vam dala jedan blanko ček da sami stavite cifru. I, pratite oglase ove poslovne, pa kad vidite da se prodaje televizija, molim vas kupite televiziju. Važi, važi, hoće. Pa onda taj ček, to što ste rekli, neću da se ljutiti. E, u redu, u redu. Divni ste, hvala vam. Sve najveće vam želim u životu. Divan ste čovjek. Ja vama želim da budete sa nama i dalje i želim da vas pitam kako je vreme u Nišu ovog prepodneva. Pa, trenutno ne pada kiša, onako toplo je, ali vlažno. I Novala, samo da vam kažem, evo za bajke, potpuno ste u pravu. Ja kao dete nisam mogla da spavam kad su mi pričali bajke. Toliko su me uznemiravale da posle te ispričane bajke više nemam, nisam više sanjiva. Znate koja je mene bajka najviše ovako potresla u detinjstvu? Hoćete da vam kažem? Da. Ivica i Marica. I mene. A znate zašto? Tu roditelji vrli vode decu u šumu da ih ostane divnim. Da, taj dobri tata je ostavio decu. Jer nisam mogli da ih izdržavaju. I deca su sama i u šumi i meni je sve to bilo strašno. Pa pojeli im one ptičice, mrvice, pa nisu znali da se vratili. Da. Pa horor film. Ali onda jeste, ali to nisu narodne bajke. Da, strašno nisu narodne. Tako se brani mine. Pozdrav vašim gošćama. Čekajte, kočite, imate li nekog ovde u Beogradu ko može da dođe po vašu knjigu? Nemam nikog u Beogradu. Mislim, imam neke rođake koji su stariji i vjerovatno ne bi mogli da dođu, ali ja sam slabovi da ne mogu da čitam, u svakom slučaju hvala. Joj, pa baš mi žao, nekako bih žao da vam poklonimo jednu knjigu, ali... Pa dobro, ne znam, jedino eto da... Ajte da mi vama poklonimo knjigu, a vi ćete već naći načina da ona će biti tu kod nas na pultu i čekat će vas. Čekat će nekoga da dođe po vašu knjigu. Dobro. Evo samo da naša... Mnogo vam hvala. Evo samo naša Mila da vam napiše posao. Samo ime, ako mogu da... Slavica iz Niša. Da. Evo, ovo je ovako javno jedno potpisivanje knjige, a pitaćemo dok nam Mina potpisuje knjigu. Često se, naša publika, čitalačka publika, voli ovu ceremoniju koja se zove kontakt i potpisivanje knjige. Jeste. Toga najviše ima kad su te promocije, kad je u pitanju sajam ili tako neka manifestacija. I ljudi vole prosto da uživo vide pisca, kako on izgleda, šta on misli, da ga nešto pitaju i ovako o životu i o stvaranju. A posebno je naravno lepo da se napravi ta posveta u knjizi. I mi čak sve vreme praktikujemo da i za one koji ne mogu da dođu kad imamo određeni događaj, da pisci napišu neke, da kažem, opšte posvete i potpišu knjige, a onda mi prodajemo knjige sa tim, da kažem, lepim potpisima i posvetama. I ljudima je lepo da imaju u svojoj kući u biblioteci prosto knjigu sa potpisom. Kao što će evo ova dama imati ministra. Evo, ja ću da pokažem ovako. Divno je to što ste uradili i meni je drago, mi se često latimo pera, jel da? Pa autori potpisuju... Da obradujemo neko. Evo da vidite kako to... Ja ne znam koliko se to vidi, ali se vidi dobro. Našoj dragoj gledateljki iz Niša želimo da možda imat će uvek nekoga ko će možda moći, ako je slabovida, da je pročita nešto, odnosno da ona nekome svom daruje, jeste, daruje, tako je. Hvala vama puno još jednom. Šta je za vas Tolkien? Tolkien, to je bio moj omiljeni pisac dok sam bila u osnovnoj i u srednjoj školi. Prvo Hobbit, pa onda Gospodar prstenova. To je stvarno bilo daleko pre ovih filmova koji su snimljeni i koji ne liče mnogo na knjige. Naročito Hobbit potpuno od udara. Ali jeste bila velika ljubav književna. To mislim. Jeste. I sad mi recite koliko tako jedno iskustvo, dobro iskustvo, je moglo da bude od presudnog značaja za vas da postanete takođe pisac? Pa sigurno je mnogo uticalo. I Žil Vern isto je uticao. Potreba za nekim malo drugačijim svetom, potreba za pravdom u svim tim knjigama. Postoji ta snažna potreba da svet bude malo bolji, pravičniji, zanimljiviji možda. Dodati su neki elementi, ali
Jeste, to je sigurno presudno uticalo. Kada želim verno pitanje, moram da vam odam jednu malu tajnu, ličnu tajnu, možda nek vam bude oprošteno, ali ja sam sa strahopoštovanjem uzimao knjigu koja se zove 20.000 milja pod morem. Plašio sam se čak povremeno da je uzmem, mada sam, kažem, čitajući ko zna koliko puta, znao šta će sve da se događa i kako će se događa, ali taj neka bol kapetana nema. Tačno, i meni isto, i od ti isto potom. To neko nerazumevanje, taj njegovo sučeljavanje sa celim svetom, na način kako je to pisao i veliki pisac, dakle, nikoga ne može da ostaje ravnodušan. I zamišljao sam, upravo sad pričam o tome, zamišljao sam taj svet. Ja volim, u to vreme nekog odrastanja, te ilustracije su strašno važne. Imate li vi taj deo koji se time bavi, da neki... Znate, pomolite nekome ko čita da malo stvori svoj film. Znate kako, ovde su samo korice i neke među glave su ukrašene, ali samo su korice u stvari ilustracije. A unutra nema i ja bih isto volao da bude nekih ilustracije, mada znate šta bi se možda desilo? Šta? Ljudi koji zamišljaju ovog junaka ovako bili vrlo uvređeni kad bi vidjeli da ih je neko zamislio drugačije. Da, znate da ste upravo. Ja lično bi se našao povređen ako bi imao neku svoju viziju, sliku. Međutim, kažem vam, takve knjige iz tog vremena bile su oslikane, pa evo Robinson Crusoe, znate, kad vidite onog petka sa koskicom u glavi, pa nemo, dobro, ali tu je sad ta veština i ta saradnja koja je strašno važna ukoliko se potrefi da autor i autorski tim ovog puta bude kompatibilan, ako sam bio dovoljno jasan. Apsolutno. Dobro, meni je mnogo drago da ste mi danas bile obe tu. Imali smo priču o bezbednosti saobraćaja, pa smo imali priču o muzici. Sada pričamo o knjigama, što je meni jako lepa tema i važna tema kada je ovaj segment druženja uz jutarnju kafu u pitanju. Vidim kaficu, niste stigli ni da crknete. Da, nisam, a mnogo... Jovana već ume, ima tu veštinu. Ja sam već, ovde se osjećam kao... Da koristi svaki predah. Eto, znaju to već. Hvala vama puno. Nešto, možemo mi sad na kraju da vama čestitamo rođendan. Možete, naravno. Da vam poklonimo jednu knjigu koja je pobedila na našem ovogodišnjem konkursu. I da to bude, evo i torte, da to bude jedan lep poklončić. Ovo je naša Ivana iz režije. Nešto, srećan rođendan još jednom. Hvala puno. Ste živi i zdravi. Da, sam živi i zdrav. Da. To se slažem. Ja moram da kažem da je tu gospodin Damir Okanović zdušno doprinuo da to bude ovako u ovom trenutku. Vama želim da imate što više ovakvih trenutaka u životu. Ovo su trenuci koji su mnogo važni kada ste okruženi ljudima koji vas vole. Ja sam danas privilegovan da se tako osjećam. Hvala još jednom. Vama hvala još jednom. Vidimo se sutra.